yorumunu ekran aldı link. Otvara se Telegram, ovo je Telegram bot, kliknemo na start, idemo visit sites, go to website, nudi nam se link, otvaramo link i sve što treba da radimo je da sačekamo 10 sekundi da bi dobili zaradu. Ono se menja, nekad je veće, nekad manje, šta će da imamo kada smo sreće. Evo, dobili smo 104 litošije. Odmah možemo dalje, ponovno go to website, otvaramo link i tako možemo u nedogled. Znači, jedini posao je da sačekamo ovih 10 sekundi i kliknemo ovih par puta i to je to. Ajde da vidimo baš, sad smo dobili 104 litošije. Balans možete ovdje da vidite koliki je. Isplata je kad se skupi minimalno 40.000 litošija. Referral link vaš vidite ovdje i jedino što treba se radi je da se posveti ovaj link koji se nudi. Ajde da sačekamo još jednom, pa nećemo poslije da snimamo dalje. Evo, dobili smo 100 litošija. Dosta je. Ćao.